Starenje, sve veći uticaj buke i izloženost galami, korišćenje slušalica, uticaj raznih lekova i pridruženih hroničnih bolesti samo su neki od glavnih uzročnika oštećenja sluha. S druge strane, sve više je mladih ljudi koji se žale na zujanje u ušima i oslabljen sluh. Oko 1000 pacijenata godišnje javi se u Staropazovački dom zdravlja žaleći se na probleme sa uhom. Jedino ako ovo upala, ovo je to bude nešto. Slabije čujem verovatno, mada kad hoću, čujem suprugu, kad neću, no kažem. Normalno, stariji sam, slabije čujem. U prilog priči ide i činjenica da je u Srbiji tokom prošle godine uvezeno 15.000 slušnih aparata više u odnosu na lane. Inače, slušni aparati se ne mogu naći u apotekama, već u specijalizovanim ustanovama. Država obezbeđuje besplatne slušne aparate. Za odrasle to je jedan slušni aparat, a za decu do 18. godine dva slušna aparata. Od prošle godine to je malo, ili bolje da kažem, malo više iskomplikovano. Više ne može ovde u primarnoj zdravstvenoj zaštiti da lekar odredi ispitivanje sluha i kaže da po ovome kako je fond propisao vi imate pravo na slušni aparat, nego mora da ide u tercijarnu zdravstvenu ustanovu, to je znači klinički centar Srbije ili Vojvodine. Ne treba izostaviti podatak da se između 3 do 5% beba rađaju sa oštećenim sluhom, kao i to da 16% celokupnog stanovništva slabije čuje, pa se samo po sebi nameće pitanje da li je Srbija ogluvela i zbog čega nemamo kulturu preventivnih pregleda kod otorinolaringologa.